pozdrav dragi moji. Evo javljam se danas 25. jula 2020. godine iz centra Beograda, iz samog centra Beograda, iz Knez Mihajlove ulice, moje omiljene. Ja ovu ulicu često nazivam i najlepšom ulicom na svetu iz objektivnih razloga. Ima osnova za to. Evo možete se uveriti i sami. Uživajte u nekim kadrovima. Probat ću da vam pokažem odavde koliko je moguće. Evo vidite, sam centar grada. Imamo ovu jednu lepu fontanu. Imamo iza mene još jednu fontanu. Takođe, na snimku baš iza mene nalazi se čuveni Trg Republike. Sada je nekih 15 do 12 uveče. Želim da vam se zahvalim na lepoj podršci. Uskoro će broj pregleda na mom YouTube kanalu preći 17.000. To je zaista lepa brojka. Ja se ovim bavim iz hobija.
Mm-hmm.